Ako želite da podržite rad Agape produkcije, možete to učiniti tako što ćete zapratiti naš YouTube kanal Agape Aleksandar Gajšek, kao i mesečnim pretplatama na Patreonu i jednokratnim donacijama preko PayPala. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Ako je suditi prema statistici Svetske zdravstvene organizacije, svakoga dana 2.500 ljudi na planeti želi da izvrši samoubistvo, a svakoga časa 114 osoba na svetu digne ruku na sebe. Možda još dramatičniji podatak koji stiže iz Instituta za sudsku medicinu u Beogradu, koji govori da svakoga dana barem jedan naš sugrađanin poželi da izvrši suicid. Dakle, večeras govorimo o samoubistvu. Pričat ćemo o tome zbog čega se ljudi ubijaju, da li je samoubistvo bolest, da li je to možda znak slabosti ili hrabrosti, zbog čega hrišćanstvo to smatra smrtnim grehom. O svemu tome razgovaramo večeras sa našim gostima, gospodinom Vojislavom Ćurčićem, psihijatrom i psihoanalitičarom koji se bavi problemom suicida kod mladih. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Gost domaćin serijala Agape, Vladeta Jerotić, takođe psihijatar. Dobro večer i dobrodošli. Poštovani gledalci, vi možete postaviti pitanje našim gostima na 3612111. Javite se i uključit ćemo vas pred kraj emisije. Doktore Ćurčiću, možete za početak da nam kažete kako se kretao taj odnos prema samoubistvu i samoubicama kroz istoriju, kroz vreme? Bilo je u različitim vremenima, u različitim prostorima, odnos i individualni i društva, zajednica je bio vrlo različit. Uglavnom su se samoubistva i samoubice osuđivali u nekim starim vremenima. Nisu im dozvoljavali da se sahrane kada se religija uspostavlja po religioznim obredima. Sahranjivani su na raskrsnice, ne bi li se duša raširila na sve četiri strane. Odsecali su im ruke koje su izvršile samoubistvo i sahranjivali posebno ruke, posebno telo. U svak slučaju je bio neki odnos da je samoubicu zahvatila neka demonska sila i da takvi ljudi ne zaslužuju obede i sahrane kao oni koji to nisu uradili, a takođe i da treba nekako izaći na kraj sa tim demonskim silama koje su savladale tu osobu. Međutim, bilo je i drugih primjera, neke filozofske škole i pravci, recimo u antičkoj Grčkoj, su vrlo veličali samoubistvo. Seneka je napisao, kada mislim na smrt, misleći na samoubistvo, mislim na slobodu. Ti filozofi su smatrali da život treba živjeti samo onda kada je on lep, kada odgovara našim željama i idealima, a kada to prestane da bude, da je sasvim u redu ubiti se. Ali prevashodno je odnos prema samoubistvu i samoubicama bio negativan. Čak i u engleskom zakonu do 1961. godine samoubistvo se smatralo krivičnim delom. Međutim, u novije vremena, otkako od 19. veka, otkako se nauke razne bave problemom samoubistva, stvari se pomeraju i traže se zapravo koji su to psihološki, medicinski, sociološki ili neki drugi razlozi koji nekoga opredeljuju da u nekom trenutku oduzme sebi život. Tako da je problem uvek bio kompleksan, bilo ga je uvek od kako je sveta i veka, a kompleksan je jer zapravo zadire u pitanja filozofska, moralna, pravna, medicinska, tako da je sada čini mi se preovlađujući stav da s tim ljudima, s tim osobama koje izvrše samoubistvo nešto se dešava i da to nisu nikakve demonske sile, no jednostavno čovjek u nekom trenutku
iz nekih razloga u nekim okolnostima digne ruku na sebe i oduzme život. O tome ćemo posle pričati da čujemo i vaše odgovore na pitanje. Kako se to kretalo? Bilo je uvek samoubistava, to smo čuli. U grčko doba samo su stoici odobravali, ne baš mnogo drugi pravci. Pitagorejci, na primer, su bili skloni ideji reinkarnacije, tako da to može se poveže s religijom Azije, koja ima tolerantniji stav nego hrišćanske religije, monoteističke, ali stoici, Seneka posle je zaista smatrao da je to čak neki plemenit čin kada se dođe u neku situaciju iz koje se ne može izaći. U Starom Zavetu imamo primere samoubistva, a to je u prvoj knjizi Samuilovoj sa carem Saulom, kad je dopao, pre nego što bi dopao u ruke Filistejaca u toj borbi, dakle imamo već primer opravdanja, ako hoćete tako, nekog samoubistva, da nisu sva samoubistva pod osudom, a o tome možemo još kasnije razgovarati. Car Saul je tražio od njegovog štitonoše da ga probode mačem, ovaj je najpre to odbio, onda se sam on navukao na taj mač, onda se i štitonoša sam ubio. Dakle, imamo te primere u Starom Zavetu, u Novom Zavetu počinje sa Judom i njegovim samoubistvom. Naravno, bezbroj je razloga samoubistva, zašto se ljudi ubijaju, jer to niste pitali direktno. To nisam pitao, to će prvo, čućemo prvo anketu, da. Ali je zanimljivo da to zavisi dosta i od kulture, na primer u Japanu se to potpuno drugačije shvata. Čak sam pročitao negde podatak da samoubica odlazi pred kućni prag onoga koga je uvredio i da tako onda izvršava. Inače, smatra se i herojskim činom. Da, postoje razni primjeri samoubistava koja se svrstavaju u herojska. Ja nisam siguran da li je to baš tako i da li su to baš herojska samoubistva ili u nekom trenutku individualno problematičnom, komplikovanom, nepodnošljivom, bilo kako, pre svega psihološki nepodnošljivom, neko izvrši samoubistvo. Herojska dela, herojska samoubistva, kao što su kad neku grupu ratnika opkoli druga grupa ratnika i oni se samo unište, to se uglavnom smatra herojski del, ali pita je zapravo kako je to neko kolektivno, grupno, psihološko stanje te grupe i zapravo je pitanje koliko je čovek slobodan, a samoubistvo po nekoj definiciji je akt kojim neko s punom, slobodnom voljom i s punom svešću odluči da sebi oduzme život. Pitanje je koje su to situacije i kad smo mi zaista slobodne volje i potpuno čistog uma pa da se opredelimo za samoubistvo. I šta je to puna svest? Da, da, mislim da su svi ljudi koji se opredeljuju za samoubistvo u trenutku izvršenja samoubistva ipak u nekom posebnom stanju svesti ili u posebnom psihološkom stanju koje ne mora da bude bolest i ne znači bolest, ali jeste posebno. E da, pričat ćemo i o tome. Ali evo da vidimo šta naši sugrađani misle zbog čega ljudi izvršavaju samoubistvo najprije. Po vašem mišljenju, zbog čega ljudi izvršavaju samoubistvo? Pa zbog čega? Zbog ove ekonomske situacije i svega. Pa verovatno im nije do života, da im je vrlo teško, jedino to. Pa ne znam, brate, verovatno je ova situacija kriza ekonomska, psihička tortura, sve to utiče. Ratno stanje. Pa verovatno ili psihički problemi ili problemi u porodici, sve zavisi. A zavisi koliko je ličnost jaka i koliko je spremna da izvrši takav čin. Jer ja sam u situaciji bila moja majka i izvršila sam ubistvo i moj rođeni brat. Pa verovatno loša ekonomska situacija u životu, u državi, to je jedan od vodećih faktora po meni. Pa to je od vajkada, posle rata, kad budu ratovi, to je sve psihoza, ljudi ostaju bez svojih najmilijih, ostaju bez stvari, ostaju bez kuće. I onda je normalno, dolazi psihički razlog. Pa to je definitivno bolest. Ja obraćaju se za pomoć u pravom trenutku i bolest. Preraste u bolest, nažalost. Razni su motivi.
Vrlo razne. Pa dobro, kažete da. Pa, raznih ima, prema tome, u svakom slučaju, beznađe na kraju. Oh, ja ne znam ni kako žive, zbog bijede. Ljudi izvršavaju samoubistvo zato što ne mogu da podnesu više sav onaj očaj, bedu, društvo. Ne mogu da podnesu istoriju dok je došla u ovom momentu. Možda nemaju previše nade u sebe, nemaju previše nade u bolje sutra i nemaju previše nade u Boga. Zbog ljubavi ili zbog nemaštine života, kao života? Ja mislim da je jedan veliki greh i treba ceniti život i voliti. Pre nego što čujemo komentar na ovu anketu, poštovani gledalci, imamo tehničkih problema sa telefonom 3612111, tako da vas molimo da se javljate na telefon 3612888, 3612888. Doktor Jerotiću, najpre vaš komentar na anketu. Pa preovlađuju sociološko-ekonomski razlozi. Nama medicinarima se čini da preovlađuje bolest. I sad to je ono, to su dva glavna, valjda, činioca. Ako bi tražili od 1000 razloga zašto ljudi čine samoubistvo, čak bi rekao da svaki samoubica za sebe i na svoj način to čini iz svojih razloga. Ali ako bi tražili uporno razloge koji bi bili, onda bi bila bolest najpre, ipak, psihički poremećaj, da tako kažemo. Onda siromaštvo, ekonomska beda, materijalni gubitak, gubitak voljenog bića, neizlečive bolesti i sad dolazi mladost i starost. Najviše se valjda ubijaju danas, da li je to i ranije tako bilo, ne znam, mladi, negde valjda do 25. godine recimo, i stari. Da, prilike i svetske statistike pokazuju da se najviše ljudi ubija u periodu od 15. do 24. pa je samoubistvo u toj populaciji na drugom mestu uzroka smrti u većini urbanih zemalja sveta. I druga kategorija, odnosno populacija, to su ljudi preko 65. godine. Razlozi su sigurno različiti i uzroci kod mladih i odraslih, ali naravno da su razlozi, kao što smo čuli u anketi, na smućivanje razloga, su mnogobrojni. Pitanje je sad odrediti šta su razlozi, šta su povodi. Naravno da gubitak voljene osobe se dešava većini ljudi, ali se svi koji su izgubili voljenu osobu ne ubijaju. Znači, mora biti da postoje još neki vrlo individualni razlozi, prošli, ko zna koliko svesni, koji takođe doprinose ili zapravo određuju, a situacije su manje više povodi. Čuli smo i građane naše da kažu da nemaština i cela ekonomska situacija, to je poznato i to je jedan doprinos sa socioloških teorija da u haotičnim društvenim situacijama ima više samoubistava nego u strukturisanim, čak ima ih više nego u ratnim situacijama, jer rat, bez obzira što je komplikovanija i po život rizičnija situacija, ali je strukturisanija nego stanje socijalnog, ekonomskog ili egzistencijalnog haosa. Pa dakle, doktor Jerotiću, da li je samoubica po pravilu bolestan čovjek? Je li samoubica grešnik ili bolestan čovjek? Mi kao psihijatri, čini mi se da se i kolega Ćučić može složiti, statistike pokazuju da je uveliko preko 50% samoubica psihički poremećenih ljudi, ne kažem duševno bolesnih, psihički poremećenih. Pa onda su pre bolesnici nego grešnici. Naravno, kad govorimo o grehu, onda neminovno dolazimo opet na monoteističke religije koje sve osuđuju samoubistvo, za razliku od politeističkih religija, a i ranijih civilizacija koje su bile politeističke. I lepi su primjeri bili koje je kolega Ćurčić na početku izneo. Još u 17. veku su vešani u Engleskoj samoubice. I naravno van groblja su sahranjivani. To je sve bila opomena nekako da to ne rade. E sad, da li je bilo nekad manje samoubistava? Da li je u hrišćanskim civilizacijama, kulturama
srednjeg veka, na primjer, bilo manje samoubica nego kad smo ušli u novi vek, kome nema ništa protiv, naravno da smo normalno morali ući u novi vek, ali da li je s tim novim vekom krenulo lagano oslabljenje religioznosti kod ljudi? Da li je religioznost uopšte neka brana samoubistvu ili nije? Statistike ja ne znam da postoje, bilo bi jako važno da takve statistike znamo. Pretpostavljam ja sad kao hrišćanski vernik da je manje samoubica među vernima, što ne znači da nema i među vernima, čak i pravoslavnim vernima ima, ali trebalo bi napraviti neku anketu. Jedino je u Nemačkoj pre nekoliko godina pravljena anketa među veroispovestima hrišćanskim u Nemačkoj. I sad, nećemo praviti neke komentare, 75% samoubica su protestantske veroispovesti, a 5% rimokatoličke. To sad otvara se niz novih pitanja zašto je tako, ali eto, to bi bio odgovor. Pa evo, postavili ste jedno od pitanja, da li je suicid sada u većem procentu nego ranije? Postoje li ti podaci? Da, postoje podaci, ću vam reći kako je globalna slika po podacima iz 2000. Svetske zdravstvene organizacije. Poslednjih 30 godina u 40 zemalja sveta, u 40 zemalja kod kojih je statistika dobro uređena i može se verovati, nema velikih kolebanja u broju samoubistava. Znači, to se ustalio neka stopa samoubistava, nema velikih pomeranja. Ima, naravno, lokalnih specifičnosti u nekim zemljama, ali globalno u tim najvećim zemljama nema pomeranja. Čak je zanimljiv podatak da je jednaka stopa samoubistava u Sjedinjenim Državama i u bivšim zemljama Sovjetskog saveza, iako su to po mnogo čemu potpuno različite zemlje. Ali je nekako broj. Sad, da li je to pravilnost velikih brojeva ili nešto drugo, tek, znači, zaključak je da ne postoji porast i da se stopa samoubistava negde ustalila u poslednjih 30 godina. Da. Čuli smo ovde u anketi, hoćete da dopunite? Vi ste malo prepominjali haotična ekonomska stanja. Pa Švajcarska, Švedska nemaju nikakva haotična ekonomska stanja, a procenat samoubistva je vrlo veliki. Da. I to je tačno da stoje negde na istom. Tako po znacima navoda, utrkuju se Danska, Švedska, Švajcarska, Mađarska, Čehoslovačka. Da. Pa jedne Finska, godine da. Jedna zemlja, to su sve zemlje sa visokim standardom, šta ćemo s tim da radimo? Pa upravo sam to teo da pitam. Možemo i na ličnom planu to da sagledamo. U bivšoj SFRJ najveća stopa je bila samoubistava u Sloveniji, a najniža na Kosovu i Makedoniji. Dakle, potpuno ovde su najveći standard bio, a gde je najmanji standard, tu je najmanji procent. Da, i očito je pitanje samoubista vrlo komplikovano i kompleksno pitanje. I u mediteranskim zemljama, u odnosu na Evropu, kada se gleda Evropa, najmanji je procent samoubista, za razliku od severnih nordijskih zemalja, gde je najveći procent samoubista. Sad, tu postoje neke hipoteze, nijedna, čini mi se, nije dovoljno valjana i čini mi se da se ne može jednim objašnjenjem pokriti cela fenomenologija. U nordijskim zemljama je takođe izrazito visok procenat alkoholizma, što je vrlo doprinoseći faktor u razmatranju samoubistava među medicinskim razlozima, među psihijatrskim bolestima, od bolesti iz domena mentalnog zdravlja koje su najprisutnije kod samoubistava. Tu su pre svega depresije, onda duševne bolesti, a na trećem mestu su alkoholizam i bolesti zavisnosti kao vrlo važne i bolesti iz opsega mentalnog zdravlja koje najviše utiču i najviše povećavaju rizik za moguće samoubistvo. Da, vi se bavite suicidom kod mladih i kažete da mesto uzroka smrti u populaciji od 15 do 24 godina je na drugom mestu. Dakle, koji faktori određuju taj visok skok procenat samoubistava kod mladih? Mislim da, kao i za ostala, pogotovo za mlade, više faktora opredeljuje
mlade da pokušaju da se ubiju. Mnogo je veći, neuporedivo je veći broj pokušaja samoubistava nego samoubistava, mada i samoubistva su po tim pokazateljima izrazito visoka. Prvo, adolescencija je u sadašnje vreme komplikovanija nego što je nekada bila. Možda to deluje paradoksalno, u principu se bolje živi, mladi ljudi su bolje informisani, sigurnije žive, ali teže sazrevaju, komplikovanije su je sam proces odrastanja i sazrevanja i to je, čini mi se, osnovni razlog. Drugo, što mladi ljudi nemaju baš, iako na intelektualnom planu da, ali nemaju neko psihološko poimanje smrti, pogotovo mlađi adolescenti, a oni najčešće pokušavaju da se ubiju, nemaju dovoljno psihološki obrađeno poimanje smrti kao definitivnog čina. Mladi ljudi koji pokušaju da se ubiju uvek imaju neku nadu da će nešto da se desi, ne zna se šta, ali da će nešto da se desi i da će oni to možda ipak da prežive, a iako ne prežive, uvek imaju nadu da ih tamo negde, opet nisu to vernici koji imaju neku preciznu ideju, da ih opet negde čeka neka lepša, lakša ili bolja budućnost ili drugačiji život. Tako da ta dva faktora, znači ambivalentno i definitivno poimanje smrti kao definitivnog stanja, čine da se mladi ljudi lakše opredeljuju za samoubistvo. I treći faktor je što su mladi ljudi često u takvim stanjima kada pokušaju samoubistvo pod dejstvom raznoraznih psihoaktivnih supstanci, alkohola, droga, koja naravno da smanjuju kritičnost i smanjuju mogućnost realnog odnosa prema mogućoj smrti. Doktor Erotiću, koliko su pokušaji samoubistava kod mladih po neki put i manipulacija okolinom ili poziva na pomoć? To se zove alarm, apel. Važno je razlikovati samoubistvo od pokušaja samoubistava. Ipak ima više pokušaja samoubistava nego izvršenih. I to je zanimljivo i karakterne strukture tih ljudi, a i načini kako izvršavaju. Ti koji su rešili da se ubiju istinski, to vešanje najčešće ili pucanje u sebe, to su ljudi koji su završili sa sobom negde. Ali većina našto mladih imaju pokušaj samoubista koji je alarm, u isto vreme pokušaj malo i manipulacije okoline, ali to treba ipak ozbiljno shvatiti. Svaki pokušaj treba ozbiljno shvatiti jer se može ponoviti. A ima i primjera, sigurno doktor Ćurčić to zna, gde je jedan pokušaj bio dovoljan da se nekako urazume, da kažem tako, okolina, da se mobiliše okolina, da shvati taj alarm. Većina samoubica, ipak čak i oni koji to odmah izvrše, imaju neku nadu. Vidite, nemačka istraživanja su isto zanimljiva. Ljudi koji veruju s one strane izvršavaju puno samoubistvo. S verom da će nešto biti s one strane. To je Karl Menninger, veliki psihoanalitičar, je govorio da je alkoholizam metafizička žeđ. I vrlo je lepo još onda, to je 1938. godine bilo, kad je rekao da je samoubica onaj koji hoće da ubije drugoga, koji hoće sebe da ubije i koji ne želi više život. Ali uvek ima nešto, a u pokušaju samoubistva ima strah od kazne s one strane, nemačka istraživanja, od pre 10 godina. Tamo isto bilo samoubistava, jednih drugih. Pokušaji su, ne moraju posle da se ponavljaju, imaju strah od kazne. E sad, to je znači negde neka vera ostala u njima, da se kažnjava i s one strane, jer je po hrišćanstvu samoubistvo smrtni greh. Greh protiv Boga, protiv bližnjeg i protiv sebe. Meni je bilo zanimljivo objašnjenje mitropolita Jovana Zizjulasa zbog čega je samoubistvo smrtan greh. On kaže da je Bog dao neograničenu slobodu čoveku da ovde izabere na zemlji, hoće li biti dobar ili loš, hoće li život ili smrt. I on u tu odluku se uopšte ne meša. Kasnije, u onostranom životu, dakle u tom carstvom nebeskom, će se čovek usavršavati u dobru ili zlu,
I šta je problem kod samoubistva? Što je čovek ovde na zemlji odlučio se za smrt i tražit će tu smrt i u Carstvu nebeskom, gde smrti neće biti. I on će u večnosti to tražiti, a neće moći naći. I to će za samoubicu biti pakao. To je meni bilo jako zanimljivo objašnjenje. Ali, ja bih želeo samo da želim nešto što se samoubistava tiče na ovaj šlagvort koji je dao profesor Jerotić. Po mom iskustvu, način na koji neko, pogotovo mladi ljudi, pokuša samoubistvo, zapravo ne govori ništa naročito o ozbiljnosti namere i o težini patologije koja iza toga stoji. Nisu velike razlike u mom istraživanju bile između onih mladih ljudi koji su pokušali, kao što najčešće, samoubistvo s nekoliko tableta aspirina ili bilo čega što nađu u priručnim kućnim apotekama, ili onih, a imao sam i takvih, koji su pucali u slepočnicu iz pištolja, pa imali sreća prežive, koji su aktivirali bombu i imali sreća prežive, koji su skakali sa 8. 9. sprata. Znači, to niko od njih nije bio duševno bolestan i neka samo sticaj nekih okolnosti, neki trenutak u njima opredeli njih na koji način će da pokušaju samoubistvo. Tako da ja i svoje kolege i ljude koje edukujem govorim, nemojte se mnogo obazirati na to kako je neko pokušao samoubistvo, čak ni na njihove tvrdnje posle toga, jer mladi ljudi često kažu pa ne znam šta mi je bilo, pa ne bih ja to nikad više, ali statistike upozoravaju da da 30 do 40% mladih ljudi koji su pokušali samoubistvo će to ponovo pokušati. Drugi, treći, četvrti pokušaj će da uspe. Ono što govori o ozbiljnosti to je da, znači, mlad čovjek u tom trenutku, makoliko šašavom trenutku, jako trpi, ne može podnese svoje trpljenje i nema drugačije rješenje za to trpljenje. I zato mislim da je kod mladih ljudi pokušaj samoubistva pre svega akt protiv trpljenja, a ne života, bez obzira što može se završiti smrću. Doktor Jerotiću, italijanski književnik Cesare Pavese rekao da nikome ne nedostaje barem jedan dobar razlog za samoubistvo. On ga je, nažalost, našao. Da li po vašem mišljenju taj nagon za samoubistvom imanentan ljudskom biću? Pa sad, nagon je malo prejaka reč, ali Freud je govorio o Erosu i Tanatosu kao bitnim faktorima života. Verovatno da je mnogo ljudi pomislilo na samoubistvo. Ko nije nikad pomislio? To bi bili ili duboko religiozni ljudi, istinski religiozni, ili kod ljudi koji su toliko vitalni i nakon samoodržanja jak, da mu ne pada na pamet ništa, nema veze s verom. Jednostavno, jačina nagona života. Ali da su većina pomišljali, a nisu uradili, postoji. A na stranu treba pomenuti skrivene samoubice. To ide sa ovim zgodno što ste pitali. Jer šta je pušenje? Alkoholizam, narkomanija i niz drugih, hazardne igre. Vožnja 200 km na sat, to sad, šta ćemo s mladima da radimo, uvek kažem, već sam rekao jedan put da anđeli ne mogu da stignu, da spasu sve, a ipak spasavaju, to je tako kao zajedno s mladošću ide taj rizik života, sad to je druga filozofska tema, ljudi vole rizik i rizično, mladi naročito, ima i lepote neke u tome riziku, ali gledajte, skrivene samoubice, pa samoubice u krajnjoj liniji ne vole sebe. E, to nismo dovoljno rekli. Vraćam se na onaj harikiri vaš koji ste pomenuli. Ne znam da li više to ima u Japanu, bilo je. A gledajte, on ide na prag nekoga koji ga uvredio, pa vrši harikiri. Pa to je samo dokaz da je on zamenio ubistvo samoubistvom. I formula, davnašnja formula, da su samoubice skrivene ubice. To deluje jako šokantno na mnoge i to ne mora za sve da važi. Već smo mnogo puta rekli da su različiti razlozi za samoubistvo i da je svaki na neki poseban svoj način, ali da ima u samoubistvu agresije mnogo, to je primjer tog harikirija, ali ne mora biti harikiri.
ljudi nemaju snage da izvrše neko ubistvo, onda sebe. A ako izvrše ubistvo, pa to imamo i u našim novinama, jel? Ubio je ženu, ubio je muža ili decu, onda vrši i sam samoubistvo. Pa to je onda samo kažnjavanje, ne? To je onda kažnjavanje, pa onda se osjeća krivim što je to uradio. I kažnjavanje i samo kažnjavanje. Kažnjavanje i samo kažnjavanje. Dobro, pomenuli smo taj nagon. Doktore Ćučiću, znamo da je Freud govorio o tome da postoji taj nagon prema smrti u čoveku. Kasnije on sam nešto odustaje od te teze. Kakav je današnji stav? Da, već prva teorija nagona Freudova je bila monistička, on je govorio o nagonu života, o seksualnom nagonu, ali onda je, pogotovo posle svega što je se videlo u Prvom svetskom ratu i primetivši da ima ljudi koji mazohistički uživaju u bolu, ima ljudi koji su sadistički orijentisani, onda je shvatio da tu mora da postoje još neke sile. Onda isprva nije bio baš sklon da napravi koncept nagona smrti, nego je smatrao da je to također seksualni nagon koji je dobio neke demonske kvalitete i intenzitet, ali se onda na kraju ipak opredelio za nagon smrti, tako da je teorija od tada postala dualistička. Međutim, nije sasvim ni Freud konceptualizovao nagon smrti, nije bilo sve to tako jednostavno kao sa seksualnim nagonom, tako da današnja psihoanaliza manje govori o nagonu smrti, to je jedna od kontroverznih tema savremene psihoanalize, ali se zasigurno govori o agresiji, o poreklu agresije, o manifestacijama agresije, da li je agresija reakcija na nešto ili agresija sama po sebi postoji u čoveku, što je verovatnije, jer konačno i životinje, a mi smo ipak naslednici toga, imaju svoju agresivnost koja ipak je benignija, čini mi se, od ljudske. Ona je odbrambena, ljudska zna da bude i destruktivna, ali znači agresivnost postoji u svakom čoveku i u svakom samoubistvu postoji neki stepen mržnje. Neki stepen mržnje prema sebi, prema vinovniku patnje samoubice, i to jeste i osveta i spas. Doktor Erotić, ja bih vas zamolio da nastavite ovu priču. Niste dovoljno, čini mi se, razradili oko tih skrivenih samoubica. Kažete da je veliki broj njihov. Odakle uopšte tolika autodestrukcija u tim ljudima? Ljubi bližnjega svoga kao samog sebe, to smo već nekoliko puta dodirivali. Ljudi ne vole sami sebe, jer je izgubljena vera. Ako volim Boga, volim Boga, ne verujem samo u Boga. Ima ljudi koji veruju Boga, ne vole Boga, a ne znaju to. Nije dovoljno. Ako verujem i volim Boga, voleću i bližnjeg, a i sebe. A ako nema Boga, nego smo postali od nižih bića, što bi voleo sebe? I već sam citirao Simonu Weil, koja je rekla, ne moramo voleti Boga jer On voli nas. Moramo voleti sebe jer nas Bog voli. Jer inače, zašto bi se voleli? Ali sa tim skrivenim samoubicama, Freud je vrlo oprezan bio sa nagonom i to je kao hipoteza bila. I ostala je hipoteza, on je izgubio unuku koju je jako voleo, to je bilo za njega ogroman bol, on je izgubio i sina u Prvom svjetskom ratu. I Prvi svjetski rat je na njega delovao vrlo depresivno i pesimistički. Šta bi bilo da je doživao Drugi svjetski rat, je već bio na početku proganjanja Jevreja. On je to onda, taj nagon smrti, postavio kao hipotezu. Vrlo mali broj psihoanalitičara u njegovo vreme to primilo. Istina, moja omiljena originalna Melania Klein je to primila i posle to prenela na svoju dalje teoriju, dosta ubedljivo uzgred rečeno. Ne znam da li bi se složio s vama da je to među današnjim psihoanalitičarima negde ostavljeno po strani ili manje. Danas, naprotiv, deluje ta hipoteza Freudova ubedljivija nego u njegovo vreme, jer je došao Drugi svjetski rat, nasilja na sve strane. Odakle je nasilje? Skrivena agresija, agresija koja ne može da se ispolji, ili u zemljama, to je sad opet sa visokim standardom. U zemlji sa visokim standardom postoji vaspitanje, naravno, i disciplina, i samodisciplina.
Ali agresija, nismo predvideli da govorimo o agresiji jednom samo, to je krajnje zanimljiva tema, naravno, agresija. Jel nagon, nije nagon, kao da jeste nagon, a šta je sa agresijom onda? To je energetski potencijal ogroman u nama, koji ne mora biti nikako destruktivan, naprotiv, može biti vrlo konstruktivan, jer je energetski. A šta biva sa energije, sa agresijom, kao nagonom, koja ne može da se ispolji. A ne ispoljavaš jer si vaspitan i uzdržavaš se. I to je sad to večno pitanje. Uzdržavaš se jer si lepo vaspitan, a onda šta sa tome? Onda ide prema sebi ta. Tako da te depresije kojih danas u mnogo u svetu ima, zapadnom svetu, mi smo uvek na zapadnoevropskoj civilizaciji, jel tako, i na hrišćanskoj. Još se ne usuđujemo da s pitanjima i vašim, Aleksandre, krenemo u druge oblasti, a to nije nezanimljivo, mada malo znamo o tome. Kako je sa samoubistvom u azijskim zemljama i u azijskim religijama? Japan smo pomenuli. Japan je imao visoku procenu samoubista uvek. U islamu? U islamu, na primer, da bome, kako je to? To su tri monoteističke religije koje sve osuđuju samoubistvo. Judaizam, hrišćanstvo, ponajviše, islam. Ali imali samoubistav u islamu? Ili imate te podatke, doktore Sušić? Ne. Ne, te podatke, ali mislim da je uopšte pitanje agresije, agresije prema drugima, agresije prema sebi. Vrlo zanimljivo, jer postoji stara jedna hipoteza da u regionima, u vremenima gde ima više ubistava, ima manje samoubistava. I da tu postoji kao neka klackalica, da li se agresija ispoljava u polje ili ka unutra, ka osobi. Možda mali prilog koji govori o tome je da, recimo, po najnovijim podacima, među mladima u Srbiji, iako je u porastu u odnosu na neke ranije decenije, broj samoubistava kod mladih se smanjuje, ali su zato nasilje sve izraženije. I nasilje među mladima i nasilje mladih prema drugima je sve brutalnije i dramatičnije. Toga smo svedoci raznih vesti koje slušamo. Mladi se ubio vršnjaka. Tako da očito postoji tu neka dinamika kako se nosimo sa agresivnošću koja zasigurno postoji i gde je usmeravamo i kako se nje oslobađa. Nismo se dotakli porodice. Koliko poremećeni odnosi u porodici doprinose pokušaj samoubistva kod mladih? Pa vrlo. Znate, mladi ljudi su jako osjetljivi na sve što se dešava u porodici. Porodice njima nisu nužne u meri u kojoj su to deca, jer deca bez porodice teško da mogu da prežive. Ali mladim ljudima je porodica jako važna kao neki strukturišući sistem i bez obzira koliko većina mladih se grdno borila protiv autoriteta roditeljskih, porodičnih, neki drugi deo njih ima potrebu za podrškom porodice, za potporom porodice i ako je u porodici stanje haotično, a oni su zbog prirode tih adolescentnih procesa sami po sebi i u sebi haotični, onda je to dvostruki haos, dvostruka konfuzija koja njih čini još problematičnim, a jedan od vidova tog trpljenja mladih ljudi jeste depresivnost, a jedna od manifestacija depresivnosti jeste i suicidalnost. Dobro, ja sad predlažem da pogledamo jedan insert iz filma, prosto da vidimo. Imamo uvek jedan odeljak u ovoj emisiji šta umetnost kaže na određenu temu. Ovog puta vidjet ćemo insert iz filma Abasa Kiarostamija Ukus trešanja. Moram da napravim jednu uvertiru. Naime, radnja filma je, glavni junak želi da izvrši samoubistvo i traži nekoga ko će da ga sahrani posle tog čina i nudi veliku novčanu nagradu. Međutim, on to ne uspeva da učini. Naišao je na kraju na jednog Turčina, veoma simpatičnog, vidjet ćete, koji pokušava da ga razuveri i da ga odvoji od te misli da treba izvrši samoubistvo, jer i on sam nekada pokušao to da učini, popeo se na neko drvo, neki dud, međutim, grana je pukla, on je počeo tu da sagledava lepe strane života, koje, vidjet ćete u ovom insertu, pokušava da prenese glavnom junaku. Pogledajmo pa ćemo prokomentarisati. Je Torkerav, doktor,
گفت آقای دکتر، گفت بله، گفت انگشتم هر کجا میذارم درد میکنه، سرم میذارم درد میکنه، پام میذارم درد میکنه، شکمم میذارم درد میکنه، دستم میذارم درد میکنه. دکتر اینو معاینه کرد، گفت آقا انگشتت شکسته، وجود شما سالمه آقای محترم، شما فکرت مریضه، خودت سالمه. خوشه عوض کن فکرت آقا. رفته بودم آقا خودکشی بکنم، یه توت من اینقدر عوض کرد، یه توت که شما حساب نمی کنی. آقا دنیا جوری دیگریه، دنیا وقت دیگریه، تو عوض کن فکر تو، دنیا رو عوض کن، خوش ببینم اجرا، خوب ببینم اجرا. حتی یه چیزی بگو، من دلم اقلم واشه آقا، این همه صحبت کردم واسه، این همه حرف زدم، سخنرانی این همه کردم واسه، خب یه حرفی به ما بزن آقا. دیگه نمیخوا آب چشمه خونک، دیگه نمیخوا بخوری، دست صورت تو با اون آب چشمه بشوری، بپیش دست راست. این چهار فصل طبیعت نگاه میکنه، هر فصل یه میوه میاد بیرون، تابستان میشه یه میوه میاد، پاییز میشه یه میوه میاد، زمستان میشه یه میوه میاد، بهار میشه یه میوه میاد. هیچ مادری در یخچالش به بچهش اینطوری میوه نمیذاره، هیچ مادری به بچهش این خدمتی نکرده که خداوند به این بندگانش ارزانی کرده. Evo ponovo smo u studiju. Poštovani gledalci, možete da postavite pitanja našim gledalcima na 3612888. Doktor Jelotiću, komentar o insert? Pa deluje terapeutski ovaj Turčin i to sad treba malo i o tome da pričamo, da možemo nešto da uradimo pozitivno sa baronima koji su pokušali, a i sa onima koji razmišljaju da to urade, a neće uraditi ako budemo kao psihoterapeuti efikasni. Ovaj Turčin je delovao jako dobro jer je pričao o lepotama prirode, a sam je doživeo, liči malo onako kao na poeziju ili bajku neku, ali ima tih primera koji se navode, pao sa drveta ili pokuša se obesi, pa je onaj konopac pre vremena pao, ali to bude onda za neke dovoljno. Kad ste pričali o pokušajima samoubistva i ponovljenim pokušajima, meni je zanimljivo da neko ko je pokušao nikad više ne pokušava. Taj me više zanima nego oni koji pokušavaju. Jeste imali primjera? Da, ima takvih primjera, ali su nažalost ređi. Znači da ima sigurno da neki pokušaj samoubistva deluje otrežnjujuće na te ljude, mlade ili ne, da nađu neku novu postavku svog života, neki novi pogled na život, na sve probleme koji su i doveli do takvog pokušaja samoubistva, ali nažalost je češće da se time ništa ne razreši, da svi ti konflikti unutrašnji ili spoljašnji pritisci opstanu i to objašnjava taj veliki broj ponovnih pokušaja samoubistva, a optimistička je pretpostavka da čak i kod mladih da se roditelji i porodice jako mobilišu kada neki mlad član pokuša samoubistvo. Ne. Čak i istraživanje jednog sjajnog analitičara iz Ženeve, Francoisa Ladama, oni su istraživali ponašanje porodica posle pokušaja samoubistva nekog njihovog mladog člana. Samo 10% je sarađivao godinu dana potom u psihoterapiji. Ostali su nestali. Ali opet kad pogledamo, i to je očekivano, jel? Jer da te porodice nisu bile disfunkcionalne, ne bi se ni desio taj pokušaj samoubistva.
Tako da je možda malo optimistično očekivanje da će sam pokušaj samoubistva za osobu koja to uradi ili njenu okolinu bude otrežnjujući. Nažalost, to ne bude baš tako. Dobro, kad pričamo o terapiji, kako bi vaša terapija izgledala prema nekom pacijentu koji je pokušao samoubistvo? Šta biste vi njemu savjetovali? Tražimo uzroke, naravno, uvek. I sad stižemo do neke granice u tim uzrocima, vidimo raspadnutu porodicu, otac alkoholičar, majka narkoman ili tabletoman. Ako ne vidimo nikakve mogućnosti da popravimo porodicu, a to su porodične terapije, koje su jako značajne, to vreme Freudova nije bilo toliko, bilo je individualno, tako da je veliki napredak, grupna terapija, pa porodična, bračna, ali porodična jako cenim, možda bi ja danas krenuo ponovo sa porodičnom terapijom, jer ne možete, koliko god dugo lečili jednoga, treba zaista rekonstrukciju napraviti ličnosti, da bi kad se vrati u porodicu, taj mlad čovek, recimo mlad, mogao da deluje na porodicu pozitivno. Inače će porodica ponovo da ga inficira, pošto je već prethodno bio inficiran i to obično sa kliconošom, nećemo reći da li je to majka ili otac obično, ili majka i otac koji se kriju. Ne znaju ni oni da su kliconoše, naravno, a u porodičnoj terapiji se oni otkrivaju. I to je jako dobro, traje porodična terapija dosta dugo. Pa gledajte, taj religiozni moment sigurno igra neku ulogu. Ako pretpostavimo da u svakom čoveku postoji homo religiozus i da ima neka nada uvek iznova, onda osim lepote prirode, ovaj Turčin je krenuo baš sa lepim primerima, i izlazak sunca i zalazak sunca i Ukus strašanja, kako se zove film. Eros nije pomenuo mogućnost da muškarac spase ženu koja je pokušala samoubistvo i obratno. Vidite, to je prilika da kažemo da je odnos samoubistava muškarca i žene je različit. U većini zemalja je 1:5, na primer, 1:4. U Crnoj Gori, bio sam u društvu suicidologa Jugoslavije ranije, i tamo li do 85. 6. valjda je bio poslednji kongres suicidologa Jugoslavije, 1:1 i u Crnoj Gori bio odnos, verovali ili ne, muškarce i žene. Inače, u drugim republikama je bilo tako, 1:5, 1:4, i opet se vraćamo na ono što ste značajno pomenuli, odnos ubistva i samoubistva. Tamo gde ima više ubistava, manje samoubistava i obratno. Amerika je jedna od retkih zemalja gde je podjednak broj ubistava i samoubistava. Da. Otprilike na jedno ubistvo ide ipak više samoubistava, 1,7 po najnovijim podacima. I gde veliki broj duševnih bolesnika ima malo samoubistava. To je isto jedan od podataka koje sam pronašao. Ali zašto se niste ubili? To je naslov knjige Viktora Frankla, psihologa koji je preživeo Auschwitz. I on je osnivač logoterapije. To je kao nauka o smislu, tražeći smisl. Ne. I on kaže da postoje tri ključne faze koje bi čovek trebalo da pronađe u samome sebi. To je pod jedan, ostvarujući neko delo, pod dva, doživljavajući neku vrednost. Na prvom mestu tu misli ljubav. I treće je trpeći. Kaže, smisao trpljenja je treći put nalaženja smisla. Doktore Ćučiću, da li i to obuhvata možda i vaš terapeutski rad? Donekle. Samo donekle. Ja uglavnom radim sa mladim ljudima koji su pokušali samoubistvo. Moj odnos prema tome nije takav da kažem, pa dobro, ti si mlad, život je pred tobom, to nije baš dobro, možda je to trenutak slabosti, trenutak krize. Moje osnovno pitanje u terapiji je zašto biste se ubili ili zašto ste poželili da se ubijete. I cela priča je oko toga, ali to traženje razloga se ne odnosi samo na aktuelno stanje, na aktuelno životno stanje, na aktuelno psihološko stanje te osobe koja je pokušala se ubije, nego polako se vraćamo i na sve te stvari koje se njemu u životu događale ili se nisu događale, a bilo bi lepo da se događale. Tako da zapravo kad se napravi jedna rekonstrukcija celoživotna, jer sve što
se dešava ili ne, od kako dođemo na svet, utiče i utkano je i u taj trenutak pokušaja samoubistva. I zapravo davanje smisla tom pokušaju samoubistva i razrešavanje eventualno faktora konflikata unutrašnjih i spoljašnjih zapravo daje neku nadu i perspektivu da će ta osoba da za ono što je u njemu i oko njega naći neko bolje, drugačije rešenje. Životne krize i tekako povećavaju broj samoubistava. Međutim, vi ste često govorili o tome da su krize u stvari šansa i poziv na promenu. Nikad nije, čini mi se, dovoljno pričati. To je ta velika ideja Arnolda Toynbija, valjda prva, o izazovu i odgovoru. Bilo je malo kod fiziologa nekih i ranije. Izazov, odgovor, ali ovo je veličanstveno kod njega. Stalno smo u izazovu negde, ne? I sad zavisi od otpornosti našeg duhovnog, duševnog i telesnog stanja, kako ćemo na izazov odgovoriti. Naravno da su krize neprestano prisutne, kroz krize sazrevamo, ako sazrevamo. Jedni regrediraju kroz krize, kako mi to kažemo, vraćaju se na raniji stupanj sazrevanja, a postoji stalno težnja kod čovjeka prema regrediranju. Tu možda ima malo sa Tanatosom i sa Freudom neke veze, sa inercijom. Čovjek je beskrajno inertno biće i Carl Gustav Jung kaže samo velika nevolja možda podstakne čoveka da krene od konzervativnog. Čovek je konzervativan u osnovi. To je znak entropije negde. Ali u isto vreme je stalno izazivan. To izazivanje je pozitivno ili negativno. E pa zavisi od celokupne ustrojstva ličnosti, organizacije ličnosti i naravno stepena sazrevanja, a sazrevanje traje celog života, kada ćemo u stanju biti da na izazov odgovorimo pozitivno, pa je neuroza po meni izazov, psihoza izazov i psihosomatska bolest. Bolesti su uopšte izazovi, a krize između ostalog su i bolesti. Da, mislim u tom kontekstu, ja zaista mislim da i pokušaj samoubistva jeste šansa. Jer to jeste znak da neke stvari nisu dobro postavljene, da se nešto loše dešava i to jeste i opomena i šansa tim ljudima da spontano uz pomoć okoline, porodice, što je ređe, ili kroz neki terapeutski rad, zaista nešto urade za sebe tada i za buduće. Da, neko je rekao da svako samoubistvo je poziv da i svako od nas preispita vrednost svoga života, a ne tiče se samo toga koji je izvršio samoubistvo. Hteo sam vas pitam, doktor Erotiću, kada je Goethe napisao Jade mladog Vertera, u Evropi se pojavila epidemija samoubistava. Socijalni psiholozi kažu da ako neka poznata ličnost izvrši samoubistvo, takođe kreće serija samoubistava. Da li tu postoji ta neka imitacija? Da, to je dobro pitanje. Pa samoubistvo je zarazno. To imate i kod nas ovde po školama, jer to je bilo primjera, po dvoje, troje kad se jedan ubije, pogotovo neko koji je bio omiljen u razredu. Evo vidite, to je ponovo dokaz da u nama postoji opasnost neka, da ne sazrevamo, nego da regrediramo i to idemo prema inerciji ili nagonu smrti, ako je smrt nagon, i da onda završimo tako život. Viktor Frankl, pomenuli ste ga, i to je terapija. On je tako daleko išao da je smatrao da je volja za smislom nagon. Znači, osim nagona seksualnog samoodržanja, agresivnog, najverovatnije jeste nagon, postoji nagon ka novom smisao. Dragan Švrakić, naš ugledni psihijatar koji se nalazi u Americi, otkrio je, ako je on otkrio, za da jeste, da je genetski ugrađen u nama težnja ka novom, težnja ka nagrađivanju i izbjegavanju opasnosti. Da su to u genima dati. To je vrlo dobro. Naravno, izbjegavanje opasnosti je normalno, ili bežanje, ili napad, ili pravljenje da si mrtav, jel da? Pa onda prođe to i već u životinskom svijetu ima. Ali težnja ka novom, to nosi u sebi nadu neku, naravno, i to sad agape opet. Ljubav valjda sve rešava, da. Ali kako čoveka koji je bio na putu da se ubije,
ili je pokušao da ga vratimo i da mu da ulijemo ljubav nekako kroz terapiju ili da mu damo nadu da će sresti nekoga, ne može da ga voli ga terapeut i on ga voli, to je Freud je to sa Ferencijem zato imao sukobe. Ferenc je govorio o simpatijama i o ljubavi, potrebno je da se ima. Naravno, jedna neutralna ljubav, razume se, mada eroskog transfera uvijek ima u svakoj dobroj psihoterapiji, ali nedovoljno. Treba neko živo biće, drugo, istinsko, da ga zavoli. On da zavoli ili da bude voljen. Ne bi li se probudilo u njemu volja za smislom, samim tim ljubav. Da, pa kažu i da sam nedostatak ljubavi koja ta osoba nije primila je polazna tačka gdje se rađa ta agresija koja će ići ili prema autodestrukciji ili prema nekom drugome. Ali zanimljiv je, na primjer, i fenomen da, vi ste to pomenuli, kada nekome umre voljeno biće, da on sam svojom voljom krene svoj život da gasi. Da li se to može nazvati samoubistvo? Da. Ima takvih primjera, svi smo se sretali, bilo u profesionalnom radu, bilo kroz priče. Ima zaista ljudi koji ne mogu da prebole gubitak voljene osobe i ne znam kojim mehanizmima, ali zaista se gase dok ne uspiju da se ugase. To jeste neka silna autodestrukcija, ne znam kojim to mehanizmima funkcioniše, ali postoji. A to je bolesno. Postoji razlika tugi i melanholije, to je jako važno. Umre neko, obogatiš se tugom, unoseći umrlog u sebe, u svoje ja. A melanholik smatra da je izgubio svoje ja, jer je separacija i problem separacije nije rešen i on postaje melanholičan. Tako da je vrlo značajno razlikovati tugu od melanholije. Melanholija je bolest, tuga je normalno osjećanje i doživlje. Apsolutno slažem. Evo i prvo uključenje za večeras. Dobroveče, izvolite. Dobroveče, posebno poštovanje za vas i vaše goste. Upravo je profesor Jerotić sad rekao to, da, to je tuga kod mene, apsolutno tuga. Moj sin se ubio da bi sprečio zlo koje ga je držalo u kandžama. I to je onda bilo strašno. On je počinio još veće zlo. I evo 5 godina... To je kod mene dilema. Ja uvijek kažem hvala Bogu što me je održao u veri u Boga. Ali naša crkva to ipak drugačije doživlja. Znate, vi ste uvijek neko koji sa strane skrajnut, vaše dete potpuno skrajnuto i to je strašno. A koje je vaše pitanje, gospođo? Upravo je to bilo, ako počinite zlo, da bi sprečili zlo, šta je tu sad veće zlo? Veće je zlo to što ste počinili i ubili sebe, jel' tako? Dobro, hvala vam puno. Nismo se dotekli probleme eutanazije. Šta vi mislite o tome? Jeste za to ili protiv? Ja sam u principu protiv. Zato što je pitanje, znači, ko odlučuje o tome? Znači, da li je osoba, uglavnom se radi o osobama koje boluju od neizlečivih bolesti, bolnih bolesti. Sad je pitanje, znači, koliko su oni zaista u stanju dobre svesti ili razumno da mogu da odluče o tome da li žele ili ne žele da žive. U nekim drugim slučajima o tome odlučuje porodica. Pitanje je koji sve motivi mogu da budu svesni ili nesvesni, konačno sa mogućom manipulacijom, koju opredeljuju porodicu da se odluči na eutanaziju. Tako da mislim da ima tu suviše riskantnih situacija i mogućnosti da je teško, bar ja, bih teško dao podršku u tome. Konačno, skoro sam gledao da u vrlo malo zemalja, ima 2-3 u Sjedinjenim Državama, 2-3 u Evropi, je ozakonjena eutanazija u ostalima, verovatno zbog raznih dilema i raznih mogućnosti, to
nije dozvoljeno. Doktor Erotić, ovo je prilika sad da pomenemo naš pravoslavni savjetodavni centar koji u ovoj zgradi Beograđanki već 9 godina radi, jer aprila meseca, ako Bog da, bit će na Kolarčevom univerzitetu jedan okrugli sto posvećen vrlo složenom problemu, ne možemo sada, ima smisla govoriti o njemu kad je o samoubistvu reč, razume se, vrlo složeno, pa čućemo različita mišljenja o eutanaziji i religiji. Uglavnom, postoje aktivna i pasivna eutanazija. Većina, bar religioznih ljudi, su protiv aktivne eutanazije, jer se može njome manipulisati i već se manipulisalo. Holandija je prva bila zemlja koja je donela zakon o eutanaziji. Sada Švedska i na putu Engleska, Amerika, pitanje je da, ali većina zemalja je na putu da odobri eutanaziju. A tu će se pojaviti niz problema, kao što se u Holandiji pojavilo. Već je bilo i suđenja, jel da? Ko ima pravo da... Onda i bolesnik je neobičan, on traži da nad njim se izvrši eutanazija. Sutra dan, kad mu je malo bolje, odustane od toga. Kolebljivost u oči smrti je velika i nije taj broj tako čest koji je uporan u tome da se izvrši eutanazija, a trebalo bi i psihijatra da proceni stanje njegove svesti pri tome, iako naravno, iako nije sasvim pri svesti, ono što govori iz podsvesti može biti isto značajno, tako da ostavimo pitanje eutanazije za april mesec kad će biti skup našeg pravoslavnog centra. Imamo još jednog gledalaca, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Gajšek, ja vas pozdravim, fenomenalna mi ideja za ovu emisiju i uvek vas pratim i nikad ne mogu da vas dobijem, evo, prvi put. Imam pitanje i za profesora i za doktora Ćučića. Kako treba roditelj da se ponaša prema detetu ukoliko primeti da ima sklonosti ka suicidu? I da li po njihovim iskustva, da li se dešava da je taj suicid nasledan ili je to samo model? Znači, da li se deca odlučuju za taj neki model nekog izlaska, nalaženje, znači izlaska iz neke situacije zato što znaju da im se tako nešto desilo u porodici, kao znači biraju taj model, ili je to neka genetska predispozicija? Pa ja sam manje sklon da verujem za mlade ljude i o slučaju o kome vi govorite u genetsku predispoziciju, ali je činjenica da u porodicama u kojima već ima, postoji istorija samoubistava, da se lakše ljudi opredeljuju za samoubistvo, ali nisam siguran da je to stvar genetike. Konačno, ovo što smo pomenuli tokom emisije, kada recimo među mladim ljudima jedan izvrši samoubistvo, postoji rizik da to u bliskoj okolini još neko pokuša, zato što to nekako olakšava potencijalno samoubilačko ponašanje, bar ih rasplašuje, ovo neko je već pokušao, tako da to zasigurno nije genetika, pre imitacija, tranzitorna identifikacija, ali pitanje kako se ponašati prema mladom čoveku koji iskazuje razmišljanja o samoubistvu, smatram da je pre svega važno da se sve to jako ozbiljno shvati. Jer ako neko mlad, većina mladih razmišlja o samoubistvu i to samo po sebi nije patološki fenomen, ali ako neki mlad čovjek zaista trpi i zaista ozbiljno razmišlja o samoubistvu, to je veliki problem jer mi nikada ne znamo da li će taj mladi čovjek u nekom trenutku, a pokušaj samoubistva kod mladih ljudi su po pravilu impulsivni, u nekom trenutku da ta čaša se prevrši i da on pokuša samoubistvo. Prema tome svaku najavu, bez obzira koliko naivno izrečena, mislim treba najozbiljnije shvatiti i pomoći, bilo da pomoć bude moguća, organizovana i delotvorna u okviru porodice, a ako to ne da rezultate, onda je profesionalna pomoć zapravo pravo rešenje. Da, mnogo se spekulisalo i u javnosti dok je predsjednik bio Slobodan Milošević, koji je imao u porodici nekoliko slučajeva suicida. Pa je sad čak se javljala neka teorija da pošto on sam nije učinio to, da je čitav narod gurao u suicid. Koliko je to ozbiljno, dr. Erotić? Pa kad smo govorili o odnosu samoubistva i ubistva, onda jeste ozbiljno.
Zbilja se tako govorilo, ne baš toliko mnogo u našem narodu, ali oni koji su znali, navodno 4, ne 2. To treba još proveriti. 4 samoubistva, otac i majka. Već i to, ja mislim da me Bog sačuvao, jer sam ja u njegovo vreme rekao 2-3 puta na nekoj tribini da ni neko crnačko pleme, vrlo primitivno u Africi, ne bi izabrano za predsjednika nekoga koji ima 2 ili 3 ili 4 samoubistva. To je stvarno bilo neobično. Ali to se onda govorilo. To je taj odnos samoubista-ubista, vrlo zanimljiv je taj odnos. To je ono skriveni ubica ili samoubica, skriveni ubica. Uvijek ima u sebi jedno i drugo, Menningerovo, ono što sam već i rekao. Pa to se govorilo. Ili će se ubiti on ili će uterati narodu samoubistvo. Pa sad malo je drastično sve to sad govoriti o tome da li je tako ili nije tako. Ali ova gospođa što je pitala, kolega Ćurčiću, koje ste najranije imali samoubistvo? Koliko godina je imalo dete ili dečak ili devojčica najranije koje pamtite? Samoubistvo ili pokušaj? Samoubistvo. Vidite, ja nemam iskustva sa samoubistvom nekoga ko je bio u terapiji ili dok je terapija trajala. Bilo je samoubistva među mladim ljudima, onih koji su napustili terapiju, nestali i čuo sam posle nekog vremena da su se ipak ubili. Ali mislim da po nekim podacima iz literature da i 11-godišnjaci se ubijaju. Da li ispod 10 godina? Da li ste imali to iz literature, ne vi lično? Ne mogu se. Jeste našli? Ne mogu se. Ja mislim da sam našao negde. Da. E onda je pitanje, je li to samoubistvo? Da. Da li se to sme nazvati samoubistvom? Onda duševno zaostali ljudi, da li to samoubistvo? Nismo govorili o opravdanju samoubistva u slučajevima, dobro, bile malo reči, ratovanja, pa zarobljeništva, pa žrtvovanja roditelja, pa skoči devojka iz našeg naroda, tučin juri devojku da je siluje, ona skoči, jer to samoubistvo. Dakle, treba i o tome malo ponekad reći nešto, ali govorili smo. Da, ali to ipak govori o tome da su samoubistva ipak posebna dešavanja, posebne situacije, intrapsihičke situacije, one, ali to je ipak poseban trenutak u životu svakog čoveka u kom se on opredeljuje za... Znači, nisu okolnosti ni unutrašnje, ni spoljašnje regularne. A zbog čega su proleće i jesen fatalno privlačni, ja tako kažem, za samoubice? A to ne znam, to ima neka teorija o proleću. Ja se nikad nisam mnogo bavio time, jer mi to ne deluje nešto opredeljujuće i značajno za profesionalno razmišljanje i za profesionalni rad. Postoje, naravno, recimo, praznično samoubistvo, povećan broj samoubistava tokom praznika, što ima nekog smisla. Depresivni ljudi, usamljeni ljudi, naravno da se osjećaju još lošije tokom praznika, kada se svi raduju, vesele, s nekim dele praznik, tako. Doktor, kažete? Da se vratimo ovo na model i genetika, to je dosta važno, to je pitanje vrlo lepo ove gospođe. Ja sam ipak sklon pre modelu nego genetici. Ali genetika zastrašujuće deluje danas američka naučna istraživanja. U vreme dok smo specijalizirali, pa i vi, samoubistvo nije nasledno. A ima nekoliko generacija, ubijaju se. Sada kaže genetika... Ali depresija jeste. Depresija jeste. Opet endogena ili nasledne depresije, ima to toliko mnogo. Je samo jedna forma je nasledna, a mnogo više formi nisu nasledne. Ali genetika sad američka, narkomanija, gde je to bilo nasledno, alkoholizam, otkud nasledan, oni kažu sada kao mogućnost neka, kao predispozicija neka da postoji genetski, već prema alkoholizmu, narkomaniji, samoubistvu. A onda ubistvu, to je onda vrhunac onako ludila, te genetike savremene, ja to ne znam da može da se veruje. Možete misliti sa to, šta raditi s nekim ako se otkrije rano genetski, možda će moći to da se otkrije, da je sklon ubistvu. I to je teško pitanje, ali govorimo ubistvu, samoubistvu,
ljudi ubiju, idu na robiju, ako idu na robiju, neki se izvuku pa ne idu, izađu s robije, jedan određen procenat, ne tako mali, posle nekog vremena ponovo ubije. E sad, je li to model, je li to teška patologija koja se može objasniti analitički teškim detinjstvom, razume se, našto u prvoj godini života, ili ste skloni i vi da kažete da tu nešto genetski ima? Ne, ja naravno ne sporim uticaje genetike i genetskih faktora u sveukupnom našem razvoju, formiranju kao ličnosti, ponašanju, pa i bolesti ili mentalnog zdravlja. Ali mi se čini da mnogo više ima toga što se stvori tokom života na neki suptilan način, ne mnogo vidljiv, ali zapravo to što je nevidljivo kao da ostavlja najviše tragova. Konačno, jako mnogo sam radio sa mladim ljudima koji su imali raznorazne probleme. Gledajući s polja, to su vrlo, vrlo fine, ugledne građanske porodice, ali unutar tih porodica se dešavaju neke suptilni propusti, nedostaci, frustracije koje onda naprave nešto što za sve celokupnu okolinu deluje zaprepašćujuće. A još jedan komentar na genetiku, čini mi se da sada u psihijatriji je dominantna biološka psihijatrija. Jako je mnogo istraživanja, nisam siguran da su sva toliko pouzdana koliko se najavljuje i publikuje. Više se u savremenoj psihijatriji polaže na biološke i druge neke determinante, metaboličke, endokrinološke, mnogo manje psihološke i možda to stvara utisak da to može se objasni genetikom i dr. Švrakić, koga ste vi pominjali, je dosta sklon da i karaktere i temperamente i neke stvari objasni genetikom. Nisam baš siguran da je to toliko pod uticajem genetike. Doktor Jerotiću, istorija čovečanstva pamti slavne samoubice među književnicima, na primjer Majakovski, Hemingway, među slikarima, vajarima, Gross, Van Gogh. Postoji li neka nit koja povezuje sve te sudbine? Stvaralaštvo je rizik veliki. Dosta je stvaralaca bilo koji su se ubijali. Ali opet, da li su se religiozni stvaralci ubijali, na primjer? Ne znam, ne verujem, ne, nije bilo. Ima jedno istraživanje, jedan dobar rad jednog savremenog ruskog sociologa i psihologa u isto vreme, koji je upravo sa književnicima kroz istoriju pratio. I sad, najmanje kod kompozitora, dosta kod pesnika i pisaca, slikara. A sad, zašto muzika, koja je najuzvišenija, naravno, ipak najmanje kod... To su opet svi ti faktori zajednički. I genetika s jedne strane, težak život s druge strane. Van Gogh, recimo, se ubio. Bio je bolestan i genijalan slikar u isto vreme. Ali stvaralaštvo počinje od razaranja da bi se stvorilo nešto novo. Ako ne stvoriš dovoljno to novo ili imaš opet potrebu da razaraš, u jednom trenutku razorit ćeš sebe. A inače stvaralci izgore, ne moraju da se ubiju, ali izgore negde, mali je broj koji dugo žive, sad i to je zanimljivo. Stvaralci koji su živjeli 80-90 godina, bilo je i kompozitora, opet muzičari, nije slučajno. Evo i poslednji gledalac za večeras. Izvolite. Dobro večer. Milo Srećković pored telefona. Sa izvinjenjem da nisam pratio emisiju od početka, vidim da ste uglavnom govorili o mlađoj generaciji i o slučajima suicida. Mene upravo zanima nešto suprotno. Znači, zanima me da li postoji neka statistika ili iskustva sa ljudima starije generacije, znači ljudima koji su doživjeli 70-ta godina i koji su, kao što profesor Jerotić reče, za vreme svog života pokazivali jednu izuzetnu životnu snagu i nikakve predispozicije prema suicidu i živeli u jednoj zdravoj, rustičnoj, seoskoj sredini. Konkretno pitam zbog jednog svog slučaja porodice. Hvala. Samoubistvo u starosti.
Verovatno da je sačuvana još vitalnost neka, i za samoubistvo treba svakako odluka neka koja nosi u sebi određenu vitalnost. Što su ljudi stariji, to su fizički slabiji i to pomaže negde fizičke bolesti pa slabost da ne izvrši samoubistvo. Starost nije mnogo prijatna ako se ne održava čovek stvaralački kako treba, onda dolaze naravno svi ti ekonomski razlozi po sredi i to sve utiče da je broj, to smo već rekli, ne znam da li je čuo to ovaj mlad čovek, ako je mlad, da se najviše ubijaju deca i stari. Stari danas ubijaju zbog napuštenosti. To je, vidite, Makedoniju ste pomenuli, zbilja tako je bilo u staroj Jugoslaviji, najmanji procenat na Kosmetu je bilo. To je 0,5% bilo na Kosmetu, a odmah posle Makedonija. Međutim, idućih godina je i tamo poraslo samoubistvo, uglavnom napušteni roditelji. Deca odlaze u Australiju, u Ameriku ili u Skoplje, a gde su planine, gde stanuju. Tako da, napuštenost, to je, evo to, možda nismo dovoljno, ta čuvena separacija, napuštenost, moraš gajiti i sebe, a ne samo druge. Onda nismo pomenuli mogućnost da sujetni i ambiciozni ljudi, svejedno koliko imaju godina, lakše vrše samoubistvo, jer nisu doživeli svoje neke uspehe koji su očekivali. To je Mikloš Biro, dobar jedan psiholog u Novom Sadu, koji je valjda i doktorirao na samoubistvima, objašnjavao ko vrši najčešće samoubistvo, nezavisno od godina, ambiciozni i sujetni ljudi, mnogo ih ima, koji su mnogo očekivali i od sebe i od života, pa nisu to dobili. Ali za kraj, bar moj, Josif, sveti Josif iz Optinske pustinje u 19. veku kaže: ljudi su postali slabići i ne mogu ništa da trpe više. U 19. veku primetio on to, možete misliti danas kako to izgleda, i da Bog nije usadio prirodnu želju za životom. Kaže, skoro bi se svi poubijali. Da. Za razmišljanje. Pitao bih vas za kraj samo, doktore Ćučiću, naprimer, u Japanu se pojavio bestseller, detaljni vodič za samoubice. Za par dana prodato je milionski tiraž. Sad je novi fenomen internet samoubistva. Kakav je vaš komentar to? Odakle je taj fenomen uopšte? Mislim, fenomen sam po sebi nije novi, ali je novo sredstvo na pomoć koga se to odvija. Internet samoubistvo se prvo desilo 2000. godine u Japanu, a onda su se dešavala u Hong Kongu, Južnoj Koreji, onda je prešla na Ameriku, u Evropu. To prvo samoubistvo 2000. godine, to su jedan mlad čovjek i dve mlade žene su se dogovorili, napravili ugovor putem interneta. E sad, znači, tako neka grupna samoubistva su se uvek dešavala. Jedino je novo što je internet omiljeno komunikacijno sredstvo među mladima, pa, znači, stari fenomen je dobio novu mogućnost kroz internet kao komunikacijno sredstvo. Uputstvo za samoubistvo ne očekujem da bi povećala broj samoubistava, kao što je recimo legalizacija, kao što legalizacija droge u Holandiji i u Amsterdamu nije povećala broj narkomanije. Znači, to samo po sebi nije razlog za povećanje broja samoubistva. Ono što je kritično za mlade, a mislim da to može da bude nit koja vezuje činjenicu da se najviše ubijaju mladi i stari preko 65 godina, mladi koji još uvijek nemaju formiranost ili nemaju doživljaj smisla života, haotični su u svom sutraženju, znači još nisu osmislili svoj život, pa se možda zbog toga ubijaju u toj meri, i odrasli i stari ljudi koji su izgubili smisao života. U svakom slučaju možda je neka zajednička nit pitanja smisla života. Samo kratko, još nismo čuli taj odgovor, to je zaista posljednje pitanje. Zbog čega sveštenici u hrišćanstvu ne služe opelo za samoubice? Da. Ostalo je da je to smrtni greh u hrišćanstvu. Znači, greh prema Bogu, bližnjem i samom sebi. Vraćam se opet na ono da čovjek ne voli sebe ili ne voli dovoljno sebe,
To bi vredilo, o tome još mogu govoriti. Tu spada i samoubistvo. Kada sam pre dosta godina u Žičkoj eparhiji, pred sveštenicima cele Žičke eparhije, vladika Stefan je bio živ, tražili su da govorim o samoubistvu, jer naše najbogatije eparhije, Žička, Šumadijska i Valjevsko-Šabačka, imaju najveći procenat samoubistva, za razliku od siromašnih eparhija, Timočka, Niška, gde je procenat upadljivo manji, i to nismo dovoljno dodirivali, bogatstvo, jesmo malo sa bogatim zemljama. Onda sam se zalagao ja, onako dosta drsko, iako nisam teolog, da se opelo vrši, jer, tvrdio sam sa razlozima, da je preko 50%, ja mislim da i više, od 50%, u najmanju ruku psihički poremećenih. Onda ljudi donose i uverenja o lečenju. Godinama su lečeni kao duševni bolesnici. Onda su ustali naši ugledni, vladika Stefan je ćutao, ustali su neki naši ugledni igumani arhimandriti i rekli nikako se ne slažem s doktorom Jerotićem, ako bi dozvolili opelo, procenat bi samoubistava bio veći. Po selima naročito, a vidite koliko je stalo rodbini, a samoubica, neke od samoubica ostavljaju za sobom ni po koju cenu opelo, ima i to. Onda tu već ne zna šta će rodbina da radi, ali ko to ne ostavi, rodbina, to je naravno sad sociološko-religiozni moment, želi po svaku cenu opelo, našto u malim mestima, čak je bilo i lažnih uverenja, i to su mi govorili, da je poremećen, jeli, da ne bi ostavilo traga, jer se priča posle, naravno, stvar, ko zna koliko dugo, o samoubistvu. Doktore Ćučiću, doktore Jerotiću, hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Poštovani gledalci, reprizu možete pogledati u sredu u 13.10 i u subotu u 17.15 časova. Vidimo se za dve nedelje, tema je narkomanija, a gost je vladika Jegarski Porfirij. Prijatno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na koju je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.